Oh my god, ljudi, brat, ušao na PBE kad ono, da ne kažem šta, izgleda da je sezona 11 ukinuta na aparatima, ne znam šta da kažem, baš sam se ono razočarao iskreno, ne znam čemu ovo, kako se ovo desilo ili šta već, ali uglavnom jedino što znam jeste da sezona 11 nema. Znači, brati, na PBE-u, ajtem i na aparatima, ajtema nigde, razumeš, tako da svi lajkujte klip za palog brata, stvarno bi značilo, ali ljudi, danas ćemo da vidimo onda par malo, kerijemo se valim, vidjet ćemo šta se zapravo dešava sezona, malo ćemo pričati o tome. Uglavnom, ljudi, naravno, prvo želim kažem, velik przog ovde. Cara na ekranu, ukoliko želite pozdrav ili možete odzvaš kao što treba se komentara što je nešto u tom komentaru napišite hashtag banda, subscribe, posleda banda i naravno lajkujete taj klip, inače ti vidi svi ko može dostati jedan lola account na gledaju sve što treba se lajkujete klip, subscribe, kanal se ono skrana namirana notifikacije, komentar što što želite vidjeti kanalu i naravno ljudi nikad nema zaboraviti da podelite klip sa što drugima kako mene znalazi ove nevjerovatne stvari. Inače ljudi, ne znam što se ove desilo, to je zašto na PBE-u nema itema iz sezone 11, mislim trebalo bi da postoje, vjerovatno su bili neki bugovi pa se to desilo, ne vjerujem da će sada bukvalno ono sve zapravo ukinu, pošto bilo bi jako čudno, tako da jedino ti imamo ovaj skin za Evelyn koji inače košta 520, ali je zapravo prilično dobro, tako da, ne znam stvarno što se to desilo, iskreno nisam se nadao, ja sam bukvalno ušao i bio sam u fazonu kao ajde igram, ima se nekih obaveza za prethodnih dana, zato sam prethodni klip izbacio ono za Wild Rift, znate, i rekao je nema veze da opičim danas ovaj kako se zove sezona 11 Evelyn, pošto mi svi tražili Evelyn da igram u sezoni 11, kad ono, ima šta da me sačeka, razumeš? Znači ima šta da me sačeka sezona 11 nigde, razumeš? Ali nema veze, bitno mi možemo kerijemo je sada. Pričat ćemo malo o tome, znači vidio sam da su zapravo javljali neki bugovi na itemima, e sada, da li su bili toliko veliki da su morali da canceluju sve iteme, ne verujem, jer ne znam da li je toliko baš problema bilo, možda su oni zapravo htjeli nešto veliko da menjaju, iako znamo da će sljedeći patch biti tek posle vrca, što je tehnički za jedno dve nedelje, zar ne? Tako da imaju vremena, mislim da se razumemo, tada treba da dođu novi itemi, ono, to je to, ali opet mnogo čudno, brate, baš sam se ponadao, onako, tu je moja sezona 11, razumeš? Okej, možemo da igramo i to sve sad, sve isto, ovako i vi igrate, isto strane drugo pakovanje. Tako da pobedam aparatima, ne znam čemu ovo, baš se nadao iskreno, ali nema veze, jebi ga šta je tu. Tako da, uzimamo ovdje četvrti level, backat ćemo se sada, zašto ono, zašto ne. I vidjet ćemo šta ćemo, opet kažem, mislim ja sam navikao na ovaj shop, tako da ono, guči smo, ali jebi ga, bilo bi, bar da su shop ostavili, nema veze ni za iteme. Ono, čisto da se igrači malo uđe u što se, razumeš, tako da, ovo nemamo za Dark Seal, šta ja radim, nema veze. Uglavnom, uzimamo Dark Seal, prvi item, možemo i ovo, malo kupovina, znači malo kupovinica, idemo shopping neki, razumeš, tako da. Pokupit ćemo brzinu posle ove kragove i to je to, već drugačija mapa ljudi, znači sve je drugačije, ne znam čemu ovo, ali, ono, baš čudno, ne znam, nisam se navikao iskreno, sam poslednji put, mislim sve što sam igrao, igrao sam u sezoni 11, znaš. Tako da, inače ljudi, generalni sponsor klipa, Iva Voda, najjača voda na svetu, nije sponsor, ali koga boli ovo. E sad, ajoj, brati. Crna pobija, mislim jedin pijem tu Ivu, ono, na svetu, pa, žali se, nije baš, ali ja. Ovdje me ne vide, tako da, možda, ali mislim, ne mogu se javali nikako da gijem kojeg jedina ako mi baš ukenja, u stvari ovi su debili, tako da. Samo treba nekako da. Neću, namjerno idem sad na ovog, to se valjda primetili čemu, zato što znao sam, jel ova mora da beži, razumeš, tako da smo tu guči, sad moramo nekako da i sad stepujemo stan. Ono nije ni htjela, what the fuck, malo me izradila iskreno, zašto sam mislio da će stanovati. A džabi, mislim ono, da, mu reći ću. Bio sam uviđen da će stanovati, bio sam u fazonu čekaj pomerit ću se samo, ali ono, ne kao. Ne vezu da smo kill, tako, what the fuck. I namjerno sam bacio na nju double V da bi ona bežala, da bi ostavila Lady Carrier samog, ali ovaj. Jel, Jim bi svak umro, mogu bi da flasham baš kako bi zagustila i to, ali nije ono, tako da guči smo bili. E sad, nećemo da skurčimo, mislim, iako mogu generalno da ubijem, ali ono. Ej, šite buraz. Čekaj, sad pada na bait, ne vidi oni mene. Padaj na bait. Koji bait, buraz, baita nigde, vtf, ne vez. Dakle, da, jebi ga. Ono, ovaj pike je baš fail, ono, ne zna li umro zapravo, nisam vidio, ali ne vidio. Mislim, vjerojatno, čekaj, mogu da pogledam čisto na tab, da, jeste umro. Pretpostavljam, zato što baš je istrol. Mislim, bilo logično da će stanovati, zato ja nisam htio da nastavljam dalje, ali ono, mislim, možda sam i mogo da ih ubijem oboje da sam išao prvo na Morganu, ali onda bi nam verovatno Jin pobegao, bolje da njega onako malo ukanalimo, znaš jebo Morganu, tako da. Ali dobro, baš bilo problematično, iskreno mislim da će biti moći bolje prođe. Inače da, ne znam da li su nešto menjali Evelyn konkretno, iako sad im nešto. Da, i kragovi su vraćaju, pogledajte, znači nemaju u armori MR, što je poprilično interesantno, znači nemaju ono 20-20 kao Sara. Generalno su u sezoni 11 svi skoro, pogotovo zapravo, vidite, skroz drugačije, inače svaki, ovaj i mali i veliki imaju 20-20, što je ono malo broken, iskreno. A vidite, ovdje mali imaju 0 i onda ih mnogo lagano kupite i mnogo je dobro zašto dobijete veliki healing od njih, ali u sezoni 11 tako neće biti. E sada, pošto je sezona 12, ono kako kažem, ukinuta, onda smo lagani. Ajde vidimo ovdje, oni imaju ovdje ward, što je malo loše, ali ono, možemo da ga pokupimo.
Oj, oj, crno pogibio ovdje, a? Uf, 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 ovdje crnjak, ljudi moji, oj, uu. Ovaj loot, ovaj loot kod 200 dinara, ja vam kažem, brate, još sam mu ja skinuo, ne mogu da se bijem tu, izvinim, druže. Nema lebo bez motike, nešto sam zbunio, ljudi moji, tako da sam opušteno, e sad. Neka ga on tu zbunjen, ali ne mogu da ubije oni Lucijana, a? Ne znam što se žali na ping, ono klasičan je preko 100 na PBU, mislim to je normalno. Jedino ako me preko 160 ili 80 onda je problematično, onda postaje onaj kao crveni i onda zapravo se može da se vidi velika promjena. Ovako može se igra sasvim. Ne možemo tu ništa, brate, čak i da ono, šta radim ako ga uzmu, uzeli su ga, ono, jebi ga. Ne mogu da ga nikako stilam, tako da. Ne znam da li razumete kako Evelyn radi. Ne, stvarno nemoguće, tako da. Ništa, idemo, nastavljamo dalje, imamo dosta gold, imamo sve, znači jedan kill, to je okej, dva steka na samom Dark Sealu. Inače, da, Dark Seal je zapravo malo jači u sezoni 11, ali je fora u tome što, na primjer, ostali Assassin itemi su poprilično slabiji, tako da to je jedini problem, onako, generalno sezone 11 za Assassin junglere. Tu možemo da ubrojimo i Eka, eventualno, znači, uglavnom, skoro sve AP junglera, ali opet nekako, na primjer, Zelis nije toliki problem, znači, Zelis je okej, ali opet, na primjer, Zevelin je zapravo veliki problem, tako da, ovaj, eto, to zna da bude malo zeznuto. Tako da, e sad, uzet ćemo ovu krabu ovdje, vjerojatno bi uzeli 600, ali mislim da mi je to najlakše i najbolje, zato što realno sam sa W2-om uzimam celu krabu. Jako ono takvog će generalno odradi u sezoni 11, što je super, zato što se to računa kao krab kontrola i ono, odmah će vam skinuti, ono, shield od krabe koja se nalazi u sezoni 11, ali eto. Znači, jedino što mislim, znači, vjerojatno su neki bugovi bili da samo eventualno zato. To sada trenutno ne postoji sezona 11, ali ono, ništa spec verovatno, ovaj, da provam ovdje nešto, iako nemam, oh fuck, ok, ovo je bilo jednostavno nemoguće, ali nebitno šta radimo, uzet ću ti jednog, čisto malo, znači mora malo, ne može, ako je mnogo ne valja, ali ako je malo, ok, možemo bot dok ova nema ulti, mislim možemo onda da ih ubijemo, to jest da ih ubijemo lagano, tako da, iako nam je bot baš ono, amputiram, pike, burazer, ne znam, Olololololol. O ne! Da znao sam. Chill, živim. Ja sam rekao. A djole doktor! O ne! Staću ovdje, Sve guči, bravo, sve guči. E sad, moram da odem na neko mjesto gdje se ova neće nadati da sam ja. Vidite, ovo je sve sad dobro. Ajmo ovako da znamo gdje su, polako, nema žurbice. Nema žurbice, tralala. Potrošio sam ulti, ali sam ostao živ, tako da. To je mnogo značajnije. Polomi taj var da im glavu ne polomim. Ovo najgore, brate. Polomi ga, molite, brate. O, hvala ti, bože. Mrtve. Nice. Ne, seri. Koliko i sam debil, brate. Ja sam ušao u nekošeno. Au, brate, dalje moguće da se ovo desilo. Je, glupi. Ne mogu da veru. Ne, za asistencije su tu, to je bitno. Tako da, dvije ćemo dobiti sigurno. Čemu ovo? Kako? A, ovo nije bila Morgana, bože! Nema veze, znači ono ovdje, ja ništa ne dobijam, ovo je sjajno, dobro. Uglavnom ljudi, kao što možete, uzimamo ovo zašto smo najjači i to je to, ovo će nam biti dovoljno. Malo s Renekton Zez, ali vidjet ćemo da gankamo top, zato što ono, ova nešto flame-uje, ne zna ni ona šta piše. Ja bukvalno ne čitam ovaj chat, zato što ono, već sam digao ruke od toga. Druže, nekad ispišu taj chat toliko da je to nevjerovatno, ovaj 9. level, brate, Fiora je 8, pa dobro, nije ona slaba. Samo što je ona ovdje mrtva. To je jedino jebe, ja dolazim, ali sam malo spor. Razumeš, to me zeza. E, sad si mrtav, bato. Aj ti! To je to. Uff, ovo je... Ne. Šta je sa herojem, buraz? Šta je sa herojem? Smiri se malo, molim te, brati. Bukvalno mi srce stalo, brati. Znači, ne zezam se. Okej, evo, uglavnom ovdje ćemo da drknemo smite čisto zato što smo u pičke. E, sad... Ovdje je malo zezbuto ljudi, jel kažem, znači ovaj Gromp uvijek je bio najgori, doduše sad, u sezoni 11 je dobro što daje heal, ali opet je težak da se radi, tako da ono, iako smo ovdje dobro odradili, htio sam da ja provam novi build na ovoj, jo, koliko me ovo nervira, onako kao sekom sam teo da build nam sličan, ne baš isti. Da, ali svako mislim bio poprilično okej, ali eto malo kao da nam ostane Evelyn u sećanjima, zašto ne, tako da, iako sam skoro relativno snimao, ali volim Evelyn, stvarno volim. Još ona, mislim, ona tehnički neće, jako nisam je probao, znaš, na, u sezoni 11, ono, tako da to je malo zeza, ali kada bi je probao, volao bi samo da znam eto kako funkcioniše, razumeš, da se ne iznenadim. Dobro, precizan sam ljudi ovih dana, to znate. To vam je poznato. Vidite, malo me zezaju healthi, ali opet šta kad uđem ovo, brate, ja dođem do pola healtha za 200 tinki, gledaj ovo, bolesno. Tako da, stvarno je dobar heroj overall, ali, ovdje mogu da izginem. Boli nas uho. Znači, bitno ljudi da vas boli uho, kad možete izginete, vi ste najopušteniji, tako da.
Vidite, ja sam jednom umro, ali ne, Sevelin ne smete umreti više od 3 puta, to je sigurno, znaš što onda gubite ove Dark Seals tekove, ovdje sve u peršnu, razumeš? Pogotovo sad u sezoni 11, to će baš biti onako kažnjivo po mojom mišljenju. Kažnjivo, kakve reči, brate, šta ja govorim? Ovo je Pike, a on je multi. Ja sam osvi level, by the way. Ne vezi. Poharvestovat ćemo ovaj ward jako ono, nesmetano, ali kao, ajde. Daj ovdje da se unevidljivimo. Uja! To je to, oba. Evo ga, brat moje tetke ultaj, bravo. Ona će da beži ovdje, klasična pička, da. E sad. Znači mi nju da sad čekamo ovdje, pa i sad. Ljudi, možemo da ubijemo zašto imamo multi, ali ona će ovdje ide 100%, od defa tu malo, 1, 2, 3 i onda ide vamo, 100%, neće ide na reda, ko ide na reda, buraz. Ko ide na reda, ko ide na reda, buraz, ko ide, ajde. Ne, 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 ko ide na reda, brati. Ne, ali ja sad razmišljam, ljudi, ko ide na reda, ajde, hodaj vamo. Ej, smiri se drugarice, samo ka vamo. Zarole ga, pa nećeš valjda se bekaš, brati. Kaka smarač, gleda ovdje. Ovo je sprnja, brati. Ovo je sprnja. Ne mogu da verujem, ova trola, brati. Pa kako imaju, ovo je si bolestan. Ovaj Pike stvarno mu nije dobro, brati, neki problem ima. Ajde, tu sam, pa tu sam. A, dobro, viš kad je glupa, tako i treba. Dobro je da sam... E, ljudi, inače... Kome ja verujem? Ne, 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 neću igram ovu igricu više. Da, to je to. Tri, dva... Pa kako, šta je onda bio ovaj damage, brati? Mislim, jesam ova stanovala, iako sam teo da... Nisam video džine, iskreno, nema, mislim sam debil. Klasika. Da, to sam ja, mislim, ono. Debil, debil. Tako da, vidjet ćemo šta ćemo buildamo, tačno, to još ne znam, ali ono, snaći ćemo se. Ja volim da uzmem inače uvek, od prilike kad buildam ovaj Oblivion Orb, onda uzmem ovaj, kako se zove, deathcap, i baš mi radi posao dobar. Ne znam da li će, to neće vjerojatno biti i build u sezoni 11, zašto ono, nećete imati ovo i ne isplati studen za Luden Seho po mom mišljenju, nego najvjerojatno onaj Dark Harvester što sam u prošlom klipu buildao. Bože me sačuvaj, ovaj Pike stvarno nije normalan, brati. Ali ne, stvarno dečku nešto fali i to debelo, ono. Ovaj će radi zmaja, tako da tu nam je lagana. Ajde, udaraj. A, znam te. Znam te, znaš me. Au, jebi. Uf, ne ser. Dobro je, uff, stade mi srce, uff, a mogla je da me stanuje kad sam omašio, oko me jebe kad sam debil, ne vez. Sad ću mi, opa. Opa, opa. Opa, opa. Opa, opa. Ajde, opa, opa. O, ja sam debil, ljudi, stvarno nekad se zapitam, ne. Okej, dobro je. Shutdown, kako je ovaj dobio shutdown? Čekat ćemo. Ovaj ćemo opet ubiti. Jer ja njoj ne radim damage iz nekog čudnog razloga, ne znam samo kako to funkcioniše, ali stvarno damage... Ne, ona će... Dobro, dobro ljudi, lagano, lagano. Ovdje sam omašio sam sve, ali to je zbog PB, jednostavno ping na PB su više veliki, tako da nije do mene stvarno. Ajmo ovo da poderemo, okej, ajmo ovako. Može Zed da me ubije, ali mislim da ona je FK ili tako nešto, zašto je zato ova vjerojatno defala, pretpostavljam. Njihov jungler je krenuo ka vamo, hvala Bogu da tim neće da pomogne, ali... Ne, stvarno se nekad iznenađujem, iz dan ob dan, ja sam sve više iznenađeniji. Dobro, ja ću ti. Digli smo, ovo je stvarno, treba da se zapita, ovo je baš lepo postavljen ping, znači on treba da se zapita, razumeš, jel nije njemu jasno što nije došao. Ali nema veze, okej smo, lagani smo. Tako da vraćamo se u game, Sevelin je mnogo lako da se vratite u game, znači, generalno čim imate preko 600 levela, ne možete baš da failate Sevelin, ono. Izgleda ipak mapa promenjena, nije ovako svetlo, ovako u sezoni 11 svetlo, vidite kako je Mountain Drake nekako svetao kad padne na mapu, mislim vratno se primjećujete, mnogo je žuće onako, tako nije inače, mislim bar ja, to ja ne mislim, nego sam siguran. Kako da ubijemo ovu drugaricu, ova me zezaju, znači pazite, zezaju mi i ova, svaki hero koji ima ovako linearni stan je veliki problem za ovu, zato što vi morate na nju ovako idete i ona uvijek može da spobedi stanu, znači uvijek. Sad jebi ga ako baš potroši, ali to treba upasuju da ga... Evo vidiš sad. Evo vidiš sad koji je ovo kiks u pitanju. Idem samo sa leđa, polomi... A jebala te i ona. Tuci kulu! Uf, hvala ti... Aha, ova trola. Ne trola, nego zapravo nije znala da će ovako brstovati. Ovo je bilo cool. Tako da. Mislim, eto, malo kao da se osvrnemo, znači da se osvrnemo na staru Evelyn koja je bila baš jaka, bit će jaka i u sezoni 11, ali mislim slabija. Ovo je sprdnja, ovaj flash je bio sprdnja, ja sam 100% siguran, brati. Nice champ, ona flasha u glavu. Jebik. Ovo sam namjerno, ljudi, ne šalim se, sve do...
Kako ona nije dobila asistenciju? Sve do pinga, brate, znate koliko kasni. Mislim, možda vi ne vidite na klipu, ali mislim, ono, ping je konstantno 140, 150, tako da znate o čemu je priča, da ne bude posle kao Đola, ti si debil, stvarno je teško na PBU da se igra. Pogotovo ono kad ne igrate, kad igrate LOL vamo, pa ne igrate vamo, pa igrate vamo, pa ne igrate vamo i onda baš se pomešate onako. Čak i kad odete na bolji ping, onda bude malo teže, bar jedan game ili tako nešto. E sada, pošto ćemo i njem što pre da završimo, ali tako? A imamo ono tim amputiran, najbolje bilo da ovo odradimo, zašto ono, stavit ćemo mid lane i samo ćemo uzeti ceo mid lane, jel svakako nema nikog, pošto njima zeda AFK. Mislim, ono, ne znam što je on tačno otišao AFK, ali ono, kao, jebi ga, brate, PB. Mislim, na PB-u ne možete dobijete ban i to da svi livaju. Jako je to stvarno glupo, nemojte da livate. Mislim, ono, meni se nekada desi iskreno, kad baš ono bude autističan tim, ali njihov tim nije bio toliko autističan. Može samo razočarao zbog itema, pretpostavljam. Mislim, tako, ja bi to verovatno uradio, ali bio sam u fazonu, rekao, brate, ne mogu sad, ono, daj neki klip, ja ono, malo Evelin, razumeš? A znam, vi volite Evelin da gledate, pa rekao, zašto ne? Tako da, uzeli smo ovo i sad ćemo da se backamo, pošto imamo ovaj brzi back, vtf, imamo 3000 golda, to sam teo kažem. I s 3000 golda možemo vazda da radimo, znači ono, baš vazda, bukvalno. Tako da, vidjet ćemo šta ćemo. Ja bi uzeo ovo. Sve ne znam da šta ćemo. A uzet ćemo ovo i onda ćemo uzmemo ovo i to je to. Sad smo jaki. Ovo nam daje, mislim, 15 penetrationa, koliko daje ovo? 40, pa sam ja retardiran. Pa sam ja retardiran ili da? Okej, okay, evo trebao sam meju, nema zijabu meju, ne treba mi sad. Tako da idemo na mid, ovdje ćemo postavimo to, da im samo obavestim, znači morate obavestiti malo. Zanimljiva stvar da vam kažem, znači mi sad ovo kad ovdje postavimo, rušimo inhibitor, znači to je cilj. Ja sam brzo u ovom modu, tako da to je bitno, znači sad sam trkač, gledaj kako, vidiš kako se sagri, znači kao trčim brzo, tako da daj, sada. Ne više ova smaračica, pa ne može. Tuci, tuci samo, tuci! Tuci kulu, tuci! Ovo je si drugira, 100%. Jel hoću stavim posle, da li me razumijete? Hajde! Tuci kulu, buraz, molite, brat! Ajde, ne ideš ovuda, ajde, ne ideš tuda. Ama te grom udari, bre. Sad ćemo, zašto neću ovo da ubijem, razumiješ, hoću da srušimo kulu i lepo da završimo game, to je point. Samo tuci. Tako. Viš kako znaš, eto. E, gledaj sad šta se dešava. Sad čekamo wave. Znači čekamo wave, ne moramo, čekamo wave. Ide gas, ajde. Samo kula, samo stojimo ovdje, razumeš? Nije ovo problem nikakav. Da li je moguće kad udariš ove male da se ovo računa, vidite, znači sad je, zato vam ja kažem. Samo se zaleti, brate. To je to. Oh, fuck. Morat ćemo ovako, čisto malo, znači moramo malo šarala varala, a to vam se, uff, fuck. Well shit boys, we dead boys. Da li je moguće, znači gledam ga, rekao ne može da me pogodi, meni je u glavi ne može da me pogodi, ono me pogodi. Dobro, uzeli smo inhibitor, moj plan je uspeo ljudi, to je bitno, ništa više nije bitno, plan je uspeo. Tako da ako je plan uspeo, sve je uspeo, tako je, tako da. Udar još jednom, idemo, Heralde, trči, rođo, to je to, lomi, kakav ovaj ludak ovaj Herald. E pa smo redali, to je to ljudi, hvala mnogo što ste gledali, znači sezona 11 ukinuta, ne znam šta se dešava, ali eto, like, share, sub, vidimo u sljedećem klipu i velik pozdrav, ćao, koliko brz game, vtf.